18 časova i 7 minuta. Na telefonskoj liniji je pijanista Borko Milojković. Borko, dobroveče, dobrodošli u emisiju Susretanje telefonskim putem. Dobroveče i drago mi je što ste me pozvali. Imali smo prilike da slušamo muziku Antonina Dvoržaka, doduše u orkestarskoj verziji. To je nešto što nas očekuje u ponedeljak na koncertu u galeriji Art Get, ali neće samo to biti u pitanju, već je tu i muzika Chopina i Sergeja Prokofjeva. Koje ste kompozicije pripremili? Tako je, da, upravo kao što ste rekli, pripremio sam kompozicije Chopina, Antonina Dvoržaka i Sergeja Prokofjeva. Da, ovo što smo čuli je orkestarska verzija, mada je napisano originalno za klaviru četvororučno. Tako da ću ja to izvesti zajedno sa svojom koleginicom i pijanistkinjom i profesorom klavira iz Banja Luke, Jasnom Đurović. To će biti druga tačka. Tako da eto, ceo program je tako zamišljen malo sa tim slovenskim kompozitorima, tako da koncert ću započeti prvo Chopinovim delima. U pitanju je Chopinova poloneza u fis-molu i skerco u b-molu, tako da kad smo već spomenuli igre, htio bih da napomenem čisto da je Chopin tu, kako da kažem, taj oblik igara upisao kao poloneze, skerce i valcere, ali je samo što je to u njegovom stvaralaštvu dobijaju jednu duboku sadržajnost i uopšte tu neku salonsku muziku je uzdižen do ranga istinskih umetničkih dela. Eto, ne samo i eto možda neki uvod u Dvoržakove slovenske igre. Eto, tako smo lepo to pripremili. Da, posle toga sonata Sergeja Prokofjeva, rekli ste, taj slovenski duh, je li tako, tu prožima čitav ovaj program. Da li je to nešto što vi intimno i najviše volite da svirate? Može se reći, mada volim razne stilove, ali eto, tu toku cele ove pauze imao sam dosta vremena da razmislim i sve, tako da sam osmislio taj koncert tako da posle slovenskih igara će biti sonata broj 7 Sergeja Prokofjeva. Ona je malo turobnije atmosfere, ako mogu tako da kažem, jer je i komponovana 1943. baš u jeku Drugog svjetskog rata i ima tu neku, kako da kažem, agoniju celog tog razdoblja, ali hteo bih da citiram Tom Waitsa, iako nije klasični kompozitor, rekao je: volim predivne melodije koje mi govore užasne stvari. Tako da je tu dosta toga rečeno i jedno od stvarno kapitalnih dela Sergeja Prokofjeva. Da, ostao mi rock'n'roll i umetnička muzika se i tekako prožimaju. Znamo dobro da mnogi muzičari koji se sviraju, da kažem, rock'n'roll su i tekako voleli klasiku, a u ostalom Mozart, Beethoven i Bach da danas žive. Zanimljivo bi bilo kojim bi se muzikom bavili. Znate da su čak razmišljali o tome da bi možda Bach pisao elektronsku muziku, verovatno zbog njegovih tokata i zbog njegove te motoričnosti. Eto, jedna mala digresija. Rekli ste da je ta sonata nastala u jedno turobno doba. Imam utisak da i mi trenutno živimo u jednom vrlo nezahvalnom i turobnom dobu kada prosto ne znamo ni šta će sutra da se desi, pogotovo po pitanju organizacije koncerta. Koncert će da bude u ponedeljak u 16 časova, to inače su koncerti u galeriji Art Get se obično dešavaju uveče, tako, ali sad postoji zabrana. Da, uveče, ali usled ove cele novonastale situacije bit će u 16 časova, tako da i broj ljudi koji mogu da prisustvuju je ograničen na 20 i mogu da se prijave na sajt ili putem broja telefona na sajtu Kulturnog centra Beograda,
ali evo kako mi javljaju, mislim da je do sada već sve popunjeno. Tako da eto, Artget galerija je jedno od mojih ovde omiljenih mesta za sviranje. Često sam tu nastupao, imao solističke koncerte i kao kamerni saradnik, tako da eto i ovog puta ću imati gošću, pa da ta moja ljubav prema kamernoj muzici bude i ovog puta na ovom koncertu. Slovenske igre su nešto što je svima drago da čuju u različitim verzijama. Evo, mi smo čuli orkestarsku, original je pisan za 4 ruke. Pretpostavljam da je i to jedna od vaših dragih kompozicija i nešto što svakako se mora naći na repertoaru svakog klavirskog dua, je tako? Jeste. Mi smo osnovali duo baš na početku ove pandemije, kada smo čuli šta se dešava i onda mi smo se preko Facebooka upoznali i tako da smo tako se dopisivali o svemu i sad ćemo i pao nam je na ideju pa zašto ne bi svirali zajedno i tako je to počelo baš u to neko malo, spomenuo sam već neko turobno vreme, tako eto bili smo jako ambiciozni. Da. Sada, eto, vi naravno imate, da kažem, naravno i zaslugu i sreću što ćete svirati u ponedeljak, to kažem iz razloga da su mnogi koncerti se otkazuju i dan danas se otkazuje i faktički niste sigurni da li će se nešto za 7 dana desiti i da će moći da se desi ili ne, tako da na neki način postaje čak i privilegija svirati sad u ovom trenutku, ne u smislu da vam neko dodeli termin, nego zato što ne znate da li će termina uopšte biti ili prostora. Kulturni centar Beograda je zaista jedna od retkih institucija koja još uvek održava koliko toliko koncerte, ali u onim trenucima kada je i sve bilo zatvoreno i kada stvarno ništa nije moglo ni da se radi, mislim da su to bili odlični trenuci da čovek malo razmisli o nekom sledećem repertoaru, o nekim stvarima koje može da radi, pa u ostalom, evo, vi ste napravili jedan klavirski duo. Koliko, recimo, sama činjenica da će u ponedeljak biti samo 20 ljudi u publici, da li to može da deprimira umetnika ili ne? Ne, meni je ta brojka, znači od 20 ljudi u ovom nekom periodu stvarno veliki broj. Znači to je malo, ali mnogo. Eto, tako bih samo rekao. Nekome malo je zapravo mnogo, da. Da, tako da, eto, kažem opet, imao sam tu veliku pauzu. Radio sam i online, to mi je eto neki kontakt sa muzikom, sa nekim muzičkim delovanjem bio, tako što sam sa učenicima radio, predajem klavir u muzičkoj školi Vladimir Đorđević u Beogradu. I recite mi kako to zapravo je izgledalo, da li je to na početku je sigurno bilo i nekih problema, ali koliko jedna takva specifična stvar kao što je umetnost i kao što je rad recimo sa mladim ljudima koji možda nemaju još pravi kontakt sa instrumentom, kako od njih napraviti, odnosno kako im dati jednu dobru bazu i ne pogrešiti to preko računara, odnosno preko interneta. Veliki je to problem, čini mi se. Da, moram da priznam da je u početku bilo malo čudno i đacima i meni, ali vremenom, mislim da je to sve stvar prakse. Nekako smo uspeli da to dovedemo do nekog normalnog časa i da prosto da sada, naravno tu ima nekih nedostataka, jer je opet to preko računara, nemamo onaj pravi kontakt, ali snašli smo se i to sve ide na bolje, jako sam se dobro, sada već onako iskusno baratam time. A recite mi, sigurno vama nedostaju nastupi, što se tiče učenika i njima nedostaju nastupi, sigurno sam da ne mogu sada nastupi da se organizuju u školama. Naravno, stalno me pitaju kada će interni čas i tako to. A obično bude suprotno, tako? Takmičenja, da, imao sam i neka takmičenja, zato što se sada takmičenja održavaju online, tako da im je to eto bila neka prilika da nastupe kako tako, znači morali smo da snimimo prvo
ceo nastup i onda to pošaljemo i tako, taj stručni žiri to gleda i ocenjuje. Eto, dobili su i nagrade, tako da je to njima značilo stvarno, tako imali su neki podstrek, znači da i dalje vežbaju, iako se ne vidimo, iako tako držimo časove, ipak je to neka malo čudna okolnost, ne mogu nikad da kažem, to je to, ovako hoću da radim, ali trenutno je tako kako je i mislim da to neće da potraje baš dugo. U celoj toj pauzi isto sam imao vreme da neke svoje kompozicije, pošto i komponujem, eto snimam i album svojih kompozicija, znači autorski album i nekih klavirskih transkripcija, to je eto sve došlo kao ideja u tom nekom karantenu i tako da, eto, u svakom zlu ima i neko dobro. Da. Kako je ono rekao Tom Waits? Šta ste rekli? Kako je rekao Tom Waits? Da. Volim predivne melodije koje mi govore užasne stvari. Da, i volim užasne vremena jer me nagone da radim lepe stvari. Eto, ovo je neka parafraza Toma Waitsa. Hoćemo još jednom da najavimo koncert i još jedna stvar, možemo to reći, ako je već popunjena sala, ako se prijavio dovoljan broj, koncert će biti sniman, odnosno jedan deo koncerta će biti sniman, je li tako? Da, upravo, da, bit će sniman i mislim da će već idućeg dana na YouTube kanalu Kulturnog centra Beograda biti, mislim, deo koncerta objavljen. Tako da će moći ljudi koji nisu slušali da čuju. Da osete delić atmosfere, kako se to, to lepo kaže, a naravno vi ćete svirati kao da je sve najnormalnije i kao da je situacija u redu, jel, zato i umetnici rade. Retka prilika da nastupimo u ovom periodu, tako da naravno da ćemo svoj maksimum, jer publika to zaslužuje, i online publika, a i publika koja će biti prisutna na koncertu. Borko, drago mi je što je tako. Vidimo se dakle u ponedeljak, Galerija Art Get Kulturnog centra Beograda u 16 časova. Nastupit ćete zajedno sa koleginicom, pijaniskinjom Jasnom Đurović iz Banja Luke. Recite, vi ćete na početku da svirate tako Chopina? Da, ja ću prvo da nastupim solo sa Chopinovim delima, zatim ćemo svirati četvororučno Dvožakove slovenske igre i na kraju ću isto ja solo svirati 7. sonatu Sergeja Prokofjeva. Hvala vam, Borko, što ste se javili. Vidimo se u ponedeljak u Galeriji Art Get. Hvala i vama puno. Želim vam puno dobre inspiracije. Pričali smo sa pijanistom Borkom Milojkovićem koji će nastupiti u Galeriji Art Get Kulturnog centra Beograda u ponedeljak u 16 časova.